ovo je vreme kada sumiramo naše rezultate koje smo imali u 2021. godinu. Ja lično sam zadovoljan, jedino sam zadovoljan ovom bolešću koja vlada u celom svetu, ne samo ovde kod nas. I mi smo imali dosta naših partijskih drugova koji su preležali ili su sada u karantinu korona 19. Vidite, samo sekretar naš je trenutno zbog COVID-a odsutan sa ove konferencije. Ja sam zadovoljan ono što smo postigli ove godine. Iako su neki portali, verovatno nekim nameštenim anketama ili plaćenim anketama, navodili da je rasulo u Socijalističkoj partiji Srbije, to uopšte nije tačno. To su dezinformacije ili loše informacije ili lažne informacije, kako da kažem. Kod nas je stanje redovno, mi smo pročistili naše redove, imamo izbornu godinu sledeću, spremamo se za izbore i već smo krenuli u naše aktivnosti još pre mesec dana. Zahuktavamo, sad pravimo biračke odbore, radimo da bi bili spremni da izbore 3. aprila 2022. godine. Ponovo ponavljam, sve ono što je pre par dana neki vidički portal izne u javnost se nešte. Ja da predstavim potpisnika, znate, Miroljeva potpisnik isto, ovo je predsjednik Sličke omljene pored mene, naša drugarica, nova drugarica je Olja Ričević, inače moram da kažem da ona je pre par meseci došla u Sličku partiju Srbije i bila je prva žena na listi Srpske desnice. Toliko do da naši prelaze tamo, a oni ne prelaze nigde. Ispada će oni biti najjača stranka, sada će godine će pobediti. Kako bi se, mislim, šalili. Stolička partija Srbije uvek bila faktor stabilnosti, uvek se to govori ovdje u gradu i na Republici. Mi smo ozbiljna politička stranka, državotvorna stranka, vodimo interes i naš, ali pre svega interese građana. Mi ovde Pirota, a Republički on gore na Republici i idemo u novu radnu pobedu. I tako će biti. I koristim priliku da svim građanima Pirota i Pirotskog okruga čestitam novu godinu i predstojeće praznike, da im poželim puno zdravlja, to je danas najbitnije, i da sledeće godine budemo što više nasmejani.